I nastavljamo sa razgovorom u studiju u okviru festivala Omladina koji se organizuje 7. i 8. novembra. Organizuje se i prateći program na 7. novembra. U pitanju su slobodne forme u organizaciji Kancelarije za mlade našeg grada i Junior Music Studija. Baš tim povodom gosti u studiju Dejana Baltes ispred Kancelarije za mlade. Dobroveče i dobrodošla. I predsjednik udruženja Junior Music Studija i jedan od organizatora pratećeg programa Arman Meseroš. Dobroveče i dobrodošla. Šta možemo da očekujemo 7. novembra? 7. novembra možete da očekujete jako puno događaja. Mi smo to nekako podelili tačno na neka dva dela. Dakle, u pitanju je prvi deo koji počinje u 21 čas, to je književno veče. Dakle, imat ćemo u saradnji sa neformalnom grupom Urlik i promociju književnog kluba koju pokrećemo zajedno. Ali u sklopu toga, dakle, imat ćemo mlade subotičke pesnike koji će da, dakle, svoja autorska dela će imati priliku da prikažu, odnosno pokažu posetiocima festivala, a onda od 22 časa će, dakle, nastupati bendovi. Ali pre toga ja bi se malo osvrnula na program zapravo koji smo, eto, mi u saradnji sa Junior Music Studijom i sa neformalnom grupom Urlik počeli još zapravo 1. oktobra i negde jeste bila ideja da mi zapravo taj festival počnemo i ranije, da to ne bude samo jednodnevni događaj, nego da to bude set muzičkih događaja koji će pratiti zapravo taj neki festivalski duh pod tom nekom idejom da se svi okupimo tog 7. U pogonu. Ja bih sad samo rekla ove nedelje, pošto i ove nedelje imamo dosta aktivnosti koje zapravo prethode tom 7. Pozvala bi danas na predavanje Dejana Mrkića koje će se dešavati u Omladinskom klubu Skladište sa početkom u 19.30 pod, dakle, nazivom Posljednja mladost u Jugoslaviji i tu ćemo imati prilike da vidimo neke fotografije koje možda nisu toliko objavljene u javnosti, koje su pratile taj neki period od 61. do 90. I, dakle, puštat će se i neki muzički spotovi i tako dalje. Biće generalno predavanje u tom nekom periodu, kao neka mala uvertira možda na ovo što se sad dešava, iako jeste da smo imali tu jednu rupu od 20 godina. Zatim sutra, dakle 5.11. u bioskopu Aleksandar Livka sa početkom, dakle, u nekih 19 časova imat ćemo prilike da vidimo subotičke spotove koji su nastali u periodu period 2013-2014. Godina. Dakle, tu je u bioskopu Aleksandar Livka. A u četvrtak u gradskoj biblioteci, dakle 6.11. sa početkom u 18 časova ćemo opet imati prilike da čujemo i imat ćemo prilike, dakle, da vidimo i da čujemo malo više o jednom ilustrovanom stripu koji se zapravo zove Stripovani vodiče za lutanje kroz praistoriju, istoriju, prošlost, sadašnjost i budućnost Subotice. Tako da to je, dakle, jedan jako zanimljiv strip i eto, meni je iskreno drago da ćemo imati, dakle, negde adekvatan prostor da momci to prikažu. Dakle, to su Marko Božanovski Klaun i, dakle, Darko Kovačević koji su radili na tom stripu i oni će nam, eto, malo više uz neki tako neformalni razgovor podeliti možda neke njihovo iskustvo o tome kako je strip nastao, kako ga oni vide, a razgovor će voditi Boris Čegar. Dakle, to je sve negde, sad ja pričam malo ovaj deo koji se ne tiče toliko direktno muzike, mada jeste sve to, dakle, neka naša omladina koja se zapravo na neki umetnički način eksponira po našem gradu, a Armando, naravno, bi prepustila priča o tom muzičkom delu. Što se tiče samog književnog kluba, on će početi praktično da radi već sutra, jel tako? Na koji način i gde? Gde će biti organizovane te večere? Da, književni klub zapravo se radi u saradnji, dakle, sa gradskom bibliotekom i prvi susret je planiran za 20. novembar i on će se zapravo realizovati u samoj biblioteci među knjigama, tako da mislim da je to onako jedan jako lep povod i on će se dešavati, dakle, jednom mesečno. Prvi susret je zakazan za taj 20. novembar sa početkom u 19.30, ja se zvijem u 19.30. Što je isprava
bila ideja i Gorane i Janoša kad su bili ovde i da najave samo knjižni klub. Što se tiče onog muzičkog dela koji nas očekuje 7. novembra, šta je to što će se Subotičani i svi oni koji dođu imati prilike da čuju? Pa to je jedan skroman, ali obiman program. Mi smo došli na ideju da to se usput pokazalo kao neka stvar koja se prirodno izdefinisala, da spojimo neke tri generacije, znači tu stariju koja je pokrenula ponovo priču omladinskog festivala, ta neka srednja, jel tako, koja je imala priliku da bude deo te priče, u rupi od 20 godina, jel tako, od 1990. do 2011. I naravno treća generacija kojoj se praktično obraćamo, a to je ta najmlađa. I sad, program je slobodnih formi muzički deo programa, je osmišljen tako da se od 1. oktobra svaki srede u klubu Mladost održi jedan koncert kao neka vrsta uvertire, a u stvari jedna vrsta prezentacije subotičkih bendova koji su prosto delovali u tom nekom vremenskom periodu kada je bila ta rupa u festivalu. I mi smo svake srede imali po jedan bend, ove nedelje se ta priča zahuktava i imat ćemo u sredu i u četvrtak takođe u klubu Mladost bendove koji još nisu, jel tako, nastupili, subotički, a glavni program je 7. novembra u Pogonu, gde će da nastupa 4 benda, takođe skoro svi Subotičani, osim, kako kažem, gostu iz Beograda, to je jedan bend Stuttgart Online, predstavnik nove beogradske scene. Što se tiče bendova na tog line-upa 7. novembra, spomenuo bi bend Dragomije, izuzetno mladi momci, koji saksofonista Stojan Grubić okupio oko sebe jedan ozbiljan tim mladih muzičara. Stojan je inače profesor u muzičkoj školi, ima 23 godine, čini mi se, i ima jedan interesantan jazz fusion band koji će praktično doživjeti svoju premijeru 7. novembra u Pogonu. On otvara sa svojim tako bendom taj koncert, zatim sledi Wooden Ambulance, band Gorana Grubišića, koji je po mojoj nekoj skromnoj proceni jedan od najproduktivnijih bendova u zadnjih par godina, pošto su završali se treći album u zadnje dve godine. Oni sviraju neki alternativni country, što je potpuno suprotno od te, kako bi rekao, uvertire benda Dragomije. Zatim, nakon Wooden Ambulance dolazi jedan mađarski lokalni hip-hop band, zovu se Šenki Hazo, oni su interesantni momci, svi su srednjoškolci, izuzetno mladi i uspeh na X Faktoru u Budimpešti, to je jedno takmičenje za mlade talente, prolaze u naredne nivoje, mislim da treba i šira javnost, domaće, kako bi rekao, subotička javnost da čuje za njih. I oni će nakon Wooden Ambulance, znači sa tom nekom live verzijom hip-hopa, da nastave cel taj koncertni program, da bi na kraju imali jedine gosti iz Beograda, to je band Stuttgart Online, koji nezvanično pripada jednom novom beogradskom alternativnom talasu. To je jedan od tri benda koji su praktično predstavnici te neke nove beogradske, kako bi rekao, urbane priče. Moram samo da te prekinem na trenutak što se tiče muzičke scene, subotičke muzičke scene. Mislim da si jedan od kompetentnijih likova na muzičkoj sceni koji može svakako da je oceni na neki način. Kakva je muzička scena našeg grada? Da li je kvalitetna? Kako je tvoje mišljenje po tom pitanju? I kakva je publika subotička? Pa, bez obzira što se ja sad aktivno bavim i profesionalno i u slobodno vreme celom tom pričom, moje neko lično mišljenje je da nikada nije bila obimnija, nikada nije bila produktivnija, nikada nije bila bolje. A sa šta to znači? Doba, kako bi rekao, internet tehnologije, svako je u prilici da prosto svoj neki umetnički izraz pokaže bez nekih novčanih sredstava, a to sa druge strane otežava celu priču, zato što imamo sad situaciju u Subotici da imamo kvantitet, znači imamo jako puno bendova, a mislim da bi sledeći korak trebalo da bude da se eto iz te mase nekih ljudi bendova prosto pojavi neko konkretan i sa nekim malo ozbiljnim rezultatom. Što se tiče publike, publika je kao i uvek prisutna,
E sad je to isto jedno relativno pitanje, zato što bendovi koji funkcionišu, uglavnom funkcionišu u sopstvenim produkcijama, nemaju budžet da se to izreklamiraju, nemaju budžet da se razviju u nekom drugačijem pravcu, nego sve prosto sami rade, kao neke male zanatlije, i samim tim je i feedback skromniji. E sad, to sve nekako u zbiru, mislim da ima jednu dobru ocenu, jer pored toga što pratim subotičku scenu, pratim i scenu, ne znam, Beograda, Novog Sada, Budimpešte i nekih grada u okruženju, i mislim da se ne razlikuje baš nešto previše, da imamo iste probleme, da imamo iste slične u stvari rezultate. Tako da mislim da je ta neka, ali sad pričamo o alternativnoj sceni, zato što Subotica izuzetno bogata muzički, imamo i, kako bih rekao, klasičnu muzičku školu, imamo gotovo zastupljene sve stilove muzike u našem gradu, tako da mislim da ako se izanalizira šta je bilo, recimo, ajde sad da ne idem jako daleko u prošlost, pošto mislim ja sad baš nešto tako mator, pričamo recimo o 80-im, 90-im godinama, 2000-im, mislim da je sad najproduktivnija i najobimnija i najkvalitetnija što je ikada bilo. Mislim, to je neko moje lično mišljenje. Naravno, treba iz mase svih tih informacija nešto prosto da ispliva na površinu. A to ne zavisi samo od nas, mi smo praktično trenutno u ovoj priči u funkciji promotera svih tih bendova. Došli smo na ideju zbog skromnog budžeta da i napravimo i propratni program propratnog programa, da ubacimo bendove subotičke koji, ajde kažem, funkcionišu zadnjih 20 godina, ja bih i nabrojao. To su The Sub Faces, to je Harmonija Haosa, oni su pozvali goste grupu Kanal iz Novog Sada, imali smo band Proces, imali smo Muse Trap, sutra nas očekuje Neuroleptic Trio, a preko sutra nas očekuje jedan triling, Omladinac 11, Fluat i Septa Hute. To su praktično pojedinci i bendovi koji rade bez prestanka i s vremena na vreme izbacuju neki rezultat, a mogu da se pronađu i na Facebook stranicama, imaju svoje Facebook stranice i mogu da se pronađu njihovi radovi i na YouTube-u, tako da svako ko ukuca, ne znam, na Facebook slobodne forme može dobije kompletnu informaciju o svemu ovo, zato što sad i meni deluje malo konfuzno se ovako da izbombardujem nekog sa bendovima, pa sam svestan toga da možda ne može to neko na prvu loptu da sve primi, ali ako ode na Facebook event slobodne forme, može tamo do detalja da ispita i istraži celu situaciju. I pored svega ovoga što sam sad nabrojao, istakao bi Studio 11, mlade momke koji praktično ovo što mi radimo mesec dana rade nekoliko godina i veoma su uspešni, sa izuzetno malim budžetom, dokazali da su samoodrživi, i mislim da je to praktično jedna budućnost ovoga grada. Imali smo tu čast i priliku da se bendom Nebo je crveno, u kojem su Tahir i Damir, tako i Dario Kostić, koji je čini se bio vaš gost, koji su pristali da budu deo cele priče, napravili su možda i najinteresantniji koncert u dosadašnjem serijalu, zato što su ga organizovali na divljoj deponiji u Keru, potrudili su se da nabave agregat i da prevezu svoje instrumente i da čak okupe negde oko stotinjak ljudi i održe jedan izuzetno interesantan i nesvakidašnji koncert za naš grad. Tako da, što se cele ove priče slobodnih formi tiče, istakao bi između ostalih, naravno, taj Studio 11, a vratio bi se na 7. novembar, eto i vašim gledalcima još jednom da ponovimo, da ih očekujemo od 21 čas, koga interesuje sama muzika, možda dođe 22, ali treba da dođu svi, kako bih rekao, bilo bi dobro da dođu svi 21, pa da se ceo taj propratni program tih koncerata takođe isprati. Tu možemo da spomenemo i Ivanu Ređenović i Šormaz, koji su, kako da kažem, organizatorke jednog interesantnog festivala koji se zove GIF Fest, koji je festival GIF-ova, koji će biti prikazivani svo vreme trajanja koncerta, i Darko Kovačević će
imati također tamo svoju prezentaciju stripa koju će moći da se kupi, a Predrag Wittner, Dr. Fuz, će da prodaje svoje kasete pod nazivom Vodičko subotički trash. To je jedna izuzetno interesanta kompilacija koja je praktično nastala onako onim starim kasetofilima snimana sa onim rec i play starim sistemom iz 80-ih, ali je zabeleženo jer da nije to bilo zabeleženo ne bi uopšte nikada postalo, ima sada u 2014. jednu posebnu težinu. Tako da očekujemo pozitivnu energiju, očekujemo ljude i... Ulaz je slobodno. Svakako za sve ljude dobre volje. Dejana, htjela sam da te pitam nešto vezano za samu organizaciju. Gabriel Angel, kada je bio kod mene u studiju, rekao je da će festival polako prepuštati mladima. Koliko misliš da će festival i koliko je godina potrebno da festival dostigne ono što je nekada imao i onaj sjaj koji je nekada imao kada se vratimo unazad 20 godina? Pa mislim da pre svega to zavisi od toga kako ga mi budemo radili, znači koji nama bude bio sledeći prvi... Imali kancelarija za mlade... Da, koji bude sledeći prvi korak. Mi svakako negde planiramo i to isto u saradnji sa Junior Music Studijom da negde pokrenemo možda neku živu reč sa ljudima, da vidimo kako zapravo Subotičani i svi ovi bendovi, i ovo jeste u neku ruku bio malo naš neki mini pilot projekat, da vidimo ko su ti zaista bendovi koji negde, mislim, i predstavljaju grad i jesu deo grada i želimo da, prosto ja isto lično mislim da je važno da oni budu malo vidljivi, tako da festival zapravo čine ljude, mi želimo nekako u razgovoru sa njima da vidimo kako, koji je to neki presek stanja kako vide festival. Znači prvo ako krenemo oko vremena održavanja, da li je novembar možda adekvatan mesec ili nije, on je ranije bio u maju, da li je realno da ga prebacimo za maj. Naprimjer, to su sad neke tehničke stvari za koje mi negde planiramo u januaru da se bavimo njima već od početka ove godine. I ako postoji prosto jedna određena masa, kako kažem, i ljudi, bendova koji to prepoznaju kao svoja, mislim da to može da prerastu jedan jako lep festival za kratko vreme. Mi imamo taj problem slabe posjećenosti samog takmičarskog dela. Zašto? Da li možda možete reći? Zašto subotička publika nema želju? To bi možda bilo dobro pitanje na toj javnoj raspravi koju svakako želimo da organizujemo. Činjenica je da je 20 godina prošlo i to ne bilo kojih 20 godina, nego 20 godina kada je tehnologija možda napredovala više nego ikada u svojoj istoriji, pa to nosi nekako i svoj neki teret. Mladi imaju verovatno potpuno drugačije pogled na svet, ali su i dalje mladi, kao što smo i mi nekad bili mladi, kao što su i Kornelije i Gabo bili nekad mladi, pa treba pronaći prosto u skladu sa njihovim potrebama i željama neko srednje rješenje, videti koje su im potrebe i prosto festival usmeriti maksimalno njima. A velika je stvar, to je moja isto lična skromna procena, što sam ja slušao jako dugo priče kako bi trebalo pokrenuti festival omladina, a jedini kojem je to uspelo je Gabriel Angel. On je sa tom retrospektivom 2011. u stvari otvorio jedna velika vrata za buduće generacije i mislim da je to jedan brend grada koji ne treba olako odbaciti. Mislim da ima jednu ozbiljnu istoriju i mislim da ima svoje mesto u kako da kažem, nekom godišnjem programu kulturnih dešavanja u gradu i mislim, moje lično mišljenje da treba taj festival negovati i dalje. Znači, potpuno je sve jedno da li ćemo ga raditi, ne znam, mi ili neko drugi. Mislim da je to jedna izuzetno važna stvar, jer ja u razgovoru sa nekim ljudima koji nisu iz Subotice prosto dolazim do saznanja da svi znaju šta je omladina i svi znaju šta znači taj festival. Međutim, vreme se promenilo, tako su se promenile mnoge stvari. E sad tu treba i na ovom pilot projektu, kako ga sad ovako od mi da zovemo, da vidimo tačno šta je ono što su greške i šta je ono što bi mogli da poboljšamo, da bi eventualno sledeće godine još sigurnije ušli u organizaciju cijelog priče i postigli što bolji rezultat. Da li se već i u samoj organizaciji vide neke određene greške ili se to vidi tek kad se projekat završi? Da li ste već sad uočili nešto što bi možda trebalo promeniti sledeće godine? Pa za sada ne. Sad kako bih rekao, možda bi bio festival interesantniji kad ne bi bio samo muzički. Mislim, on je u svojoj osnovi muzički, ali treba
trebalo bi ubaciti sve oblasti koje interesuju mlade, da li je to fotografija, slikarstvo, film, pozorište, bilo šta što ima veze sa mladima, što njih inspiriše i naravno taj muzički deo. Jer nekada je festival omladine bio značajan zbog toga, niste mogli na internet da postavite neki vaš rad ili da snimite tek tako kod kuće neku vašu stvar, nego je to bila neka odskočna daska za ozbiljnije festivale i praktično ko se pojavi tamo, taj je bio jedini viđen. E sad, vi u doba tehnologije prosto vidite i više nego što vam je potrebno i u masi tih informacija verovatno izgubite tu nit i lično doživljavate šta je ono što je vama dobro, a šta je ono što je vaše. Tako da je jako teško obećati mladima da ako nastupe na festivalu omladine da će im se nešto spektakularno desiti. Ne, oni će biti, kako da kažem, deo jedne ovaj, velike priče i mislim da je to za svakog mladog čoveka i da ako bude popunjavao neki svoj CV, mislim da ta jedna rečenica da je nastupao na festivalu omladine ili da je recimo osvojio neku nagradu, mislim da mu može na taj način otvoriti neki put ka nekoj ozbiljnijoj priči. Jer sam se htjela da dodam da smo mi uključili svako ko je želeo da bude uključen. Mislim da je to jedna od onih pozitivnih stvari koje su se sad dešavale u ovom našem organizovanju propratnog programa. Tako da ja ne bih rekla da ima neke grešaka sad onako vidljivih, nego samo prosto eto i nama da je to neku smjernicu, neki fokus kako da se krećemo od sledeće godine. Ja bih samo dodao još jednu stvar. Možda, nije to greška, ali mislim da je Subotica u nekom proteklom periodu navikla na to da ima jako puno festivala i da su ti festivali nešto koliko što traje. Koliko je to otežavajuće oko nas? Pa jeste, zato što ti svi festivali traju po dva dana. Svi ti ljudi koji organizuju te festivale imaju isti problem, nikad nema novca, svi imaju neke svoje probleme i svi misle da je njihov festival najvažniji. E sad, moja neka želja je da se recimo ove slobodne forme, ukoliko se budu nastave preko cele godine. Znači, a da nam bukvalno ta neka dva dana koja će biti kao finalni rezultat cele priče dođu kao neki, kako bi rekao, produženi vikend. Pa da, kao finale u stvari jednogodišnjeg rada, a ne samo da sedimo po nekim prostorijama i da tipkamo po Facebooku i da čekamo ta dva dana, nego da praktično preko cele godine imamo program u skladu sa, jel tako, mogućnostima, ne samo finansijskim, nego uopšte i mogućnostima koje su potrebne za realizaciju jedne takve priče. Tako da i ovaj projekat slobodnih formi u tom nekom smislu pilot varijanta te neke ideje koje bi trebala da se sprovede u budućnosti, pa smo se eto zato odlučili da svake srede ti bendovi nastupe i naprave kao neku uvertiru za taj 7. novembar u Pogonu, a praktično i da se predstave širem auditorijom. Svakako ćemo imati prilike više o tome da vidimo i 7. i 11. i ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Hvala vam.